Znači, žiri je ono što je rekao, to je istina. Nikada u trećoj emisiji netko nije dobio 10. Jeste li vi to očekivali? Ne, nimalo. Znači, ja sam mislio da će ostati na istom. Evo, stvarno sam mislio ono, nakon komentara i svega, da će ostati na istom. Daniela me jako emotivno pogodila zato što sam jako sam htio da ovaj nastup uspije. I onda kad je ona izgovorila rečenice koje je izgovorila, me strgala, a onda kada su dali 30, to me srušilo idući 20 minuta, ja nisam mogao doći sebi. Ne, me stvarno ono. Vijeko šok. Si.